ovom prilikom bi da najavim jednu novu izložbu u prostoru velike sale Galerije Narodnog muzeja u Vranju. Radi se o umetniku Miodragu Periću, koji nam dolazi iz Novog Sada. Našoj publici, inače je rođen 1971. u Novom Sadu, završio Akademiju umetnosti takođe u istom gradu 1997. godine i za sobom ima 30-ak samostalnih i više kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Pred nama se predstavio radovima koji su nastali u periodu od 2019. pa do današnjih dana. Zastupljena su 14 dela i radi se o skulpturama. Po njegovoj izjavi, on se u tim, vezano za svoje radove, on to tumači kao proučavanje i izučavanje odbačene prošlosti. Mnogo više vaši posetioci mogu da i podrobnije da saznaju o samim skulpturama, jer su veoma neobične, nisu svakidašnji, mi retko imamo priliku i naši posetioci imaju retko priliku da vide ovakvu vrstu umetnosti, ovakvu vrstu skulpture. Ne radi se o klasičnoj skulpturi, tako da ovom prilikom pozivam da svi vaši gledaoci dođu, da odvoje malo vremena i u toku ovog meseca, do kraja ovog meseca, i pogledaju ovu izložbu u radno vreme galerije od ponedeljka do petka od 8 do 15:30. Po ovom prilikom vas pozivam da dođete i pogledate izložbu, a sam katalog sadrži tekst istoričarke umetnosti koja prati rad ovog umetnika i bilo bi lepo da svako od vas uzme po jedan katalog i malo iščita taj tekst i tako približi sebi što više samo značenje ovih skulptura. Upravo to ja mogu da se pohvalim da sam često na izložbama, ali nešto ovako pa nije ovo je prvi put, ovo je prvi put, da. Vrlo širok spektar materijala, čak i neki prirodni. Da, vrlo je zanimljivo i ona tumači, žena, ja sam čitala tekst, poprilično je dug, ona vezuje za period prošlosti 70-ih, 80-ih godina, pa vezuje za period kako smo živeli. Vrlo je lep tekst, znači opisuje ono kako smo živeli u tom periodu. Mlađe generacije ne znaju za to, pa onda mogu da saznaju iz ovog teksta kako su neke srednje generacije koje su se izgubile, generacije srednja klasa u društvu polako gubila, i onda je on bukvalno ugradio neke predmete iz tih perioda i zbog toga je proučavanje odbačene prošlosti se zove, se odnosi na to u njegovim delima. Tako da je jako dobar tekst i zanimljiv tekst ove koleginice. Inače, on kaže da ona radi u Podgorici pretežno, znači ne kod nas, ali više u Podgorici, Crnoj Gori prati ta dešavanja. Tako da je stvarno dobar tekst.